Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Aleksandar Radovac, čovek koji je prošao pakao koji se zove kockanje i koji je zbog toga izgubio, pa ne baš sve, ali mnogo toga u životu. I već ste možda i odgledali prvu emisiju sa njim. Sada nastavljamo priču i vraćamo se prvo na sam uzrok svega toga, a i naravno da je potrebno prvo pitati čoveka koji je bio u takvom problemu kako je, pa ćemo upravo krenuti razgovor i od toga. Aleksandre, dobro mi došao. Hvala, bolje sam šao. I drago mi da se ponovo vidimo, pa evo da te pitan kako si. Pa dobro sam, baš na ovo što si sad ti rekao, da sam izgubio sve, gdje sam izgubio i neke velike pare i neke ljude i neko vreme, ali jedna stvar postoji i to je nada. Nisam izgubio nadu. Sad baš pre, kad je to bilo, sad ima nekih 10 dana, bio je rođendan. Sad ja punim 43 godine. I razmišljam, rekao, dobro, znači to je sad negde otprilike polovina života s obzirom na neki sadašnji prosek. Rekao, sad mi ostaje ta druga polovina. Znači, sad treba da se borim najbolje moguće kako mogu to da što kaže, da doprinesem i sebi i drugima. I, znači, jednostavno čovjek treba to da gleda na takav način. Znači, nisam izgubio nadu i imam drugu polovinu života da vidim šta će s njom. Znači, bukvalno je to početak. Ono kad sam bio kod tebe u prvoj emisiji, to je baš bio taj period kad sam ja već ono završavao cijelu tu prethodnu fazu. Znači, to je bio, napravio sam jako dobar posao, napravio sam taj ceo problem i sad sam ja ono iz nekog tog stanja šoka želeo nekom da pričam to i onda sam slao mailove, slao kako svoje, gde sam video da neko bi se bavio tom temom i ti se prvi javio. I onda meni bio drago i pošto svi poznati. I onda sam ja odmah onako to bio neki početak koji je meni dao neku motivaciju da se ja nastavim dalje, da borim kroz taj TikTok i tako kroz knjigu, evo sad završavam. Ali u suštini baš tad kad sam bio kod tebe, to je bio taj tu negde možda ili gong ili posle gonga, ono kad sam ja bio totalno na zemlji. Znači, ja više nisam imao te dalje neke bilo kakve prilike da nastavim sa takvim životom kakvim sam živeo. Morao sam se pomirim sa činjenicom da je taj meč izgubljen, da su te pare izgubljene, da su ti ljudi izgubljeni, da je posao izgubljen. Znači, sve sam jednostavno izgubio i sad, znaš, poražen sam. To je meč. Mislim, kao bitka, ali nije rat. I tako da onda sam krenuo na psihoterapije i to je jedno iskustvo koje bi baš želeo dosta da pričam. Što se tiče ovako svega, dobro sam, malo sam se vratio u posao, počeo sam da radim opet taj svoj stari posao, nešto je bilo onako, malo se to kao krene da bude obećavajuće. E sad kažem, s obzirom na to da sam ja već dosta puta verovao ljudima da će to biti nešto po njihovim obećanjima, po nekim zamislima, pa nije, onda ja to sad drugačije gledam, znači, ja sad to pustim da vidim kako će ići, ako ide, ide, ako ne ide, znači, jednostavno, ne verujem više toliko ljudima, to isto je još jedna od stvari koje sam naučio. Dobro, da se vratimo samo na uzrok, odnosno, dakle, šta čoveka navede uopšte da uđe u to? Naravno da posle to nema kontrolu. Ali je li to radoznalost ili želja za zabavom ili možda nedostatak nekog drugog adrenalina ili je možda želja za zaradom pa neka
kažemo, proračunata priča, šta je bilo u tvom slučaju? Pa kod mene je bio jako naivno, ali je jako dobro što si ti sad nabrojao tih nekoliko uzroka ili nekoliko načina, jer svako u suštini iz nekog razloga uđe. E sad, po meni je najbitnije reći da ti ljudi koji tad ulaze, da su oni jako nesvesni šta to nosi kao posledicu, znaš. Znači, većina tih ljudi, ja to smatram da i narkomani i alkoholičari, znaš, sad, koji spadaju u tu grupu tog kako se samo destruktivnog ponašanja, da ti je to u suštini nešto što ti sad njemu kad bi taj prvu čašicu rakije nasuo i rekao mu, ti ćeš za 2 godine padati u kanal i imaćeš cirozu jetre, ili, znaš, normalno da bi taj čovjek to ovako bacio i rekao, hvala ti, znaš, ali jednostavno se dešava, to je taj neki, znaš, ljudski um, nešto što jednostavno mi smo radoznali, znaš, pa onda kao, šta ja znam, ima sad dosta tih reklama, ljudima se to predstavlja kao neka zabava, kao neki način zarade, nešto, neki glamur, znaš. To u vreme kad sam ja počinjao nije tako bio, nego jednostavno ja nisam imao šta da radim tu noć i onda sam tako ušao u kockarnicu. I eto tako, posle par meseci vričao sam ti šta je bilo, znači bukvalno nisam mogao da prestanem s tim narednih 15 godina. 15 godina. Dakle, ti si 15 godina bio, si računao nekad koliko si sati dnevno provodi u kockarnici? Pa, znaš šta sam računao? Sati se ne računa i tamo. Tamo nemaš ti pojma šta nema je sat. Nema ni sata, kamoli sat. Ti da. Nemaš pojma sat uopšte. Da li je dan, da li je noć, ništa, da. Ne, nego jedan daj sat koji je kao neko sredstvo koje se koristi u obračunu radnog vremena. To tamo ne postoji, znaš. Nego šta sam ja računao što se tiče, ja sam računao po danima nešto, znaš. Računao sam koliko sam vremena uspeo da budem van, pa sam onda računao koliko dana ima u godini, pa koliko je to godina. Ja sam došao negde na nekih 4000 dana koji ti aktivno provodiš u tome smišljajući kako da se kockaš, kockajući se, oporavljajući se od kocke. Mislim, znaš, to je za psihu jako strašna stvar. To ti je, znaš, to ima i posledice i jednostavno čovjek, taj život tih 4000 dana, to je toliko nekvalitetan život, to je toliko razarajuće dejstvo i na ljude oko sebe i na tvoje odnose sa tim ljudima. I, mislim, jednostavno čovjek gubi smisao, znaš. I eto, kažem ti kako sam ja uspeo u tome da opstanem, znaš, ono, baš taj neki period je previše, znaš. Sad, kad ti kažeš neko se kocka 2, 3, 6, 10 puta, to je druga stvar. I 2 godine, pa i 3, znaš, ali kad već ode u to, onda je to onako opasno, znaš, jako opasno za čoveka, znaš. Ali, dobro, evo sad kad si rekao 4000 dana, da, s druge strane, kad pogledamo koliko je to u novcu, i to novcu se računa, sigurno. Pa u novcu, eto, računaj da je neku satnicu, pa pomnoži, dnevnicu, pa pomnoži, i to ti je to. Pa sa koliko da množim? Ne znam, ja sam imao dobre dnevnice. Je li to bilo jedno 100 evra sigurno po danu? Pa uglavnom, da. Znači to je jedno 400.000, pa možda i pola miliona. Pa da, otprilike 100 evra, tako je nekako to lako izračunati na taj način, znaš. 100 evra ti je onako minimalno. Ja recimo nekad posle tamo u nekim tim poodmaklim fazama, ja nisam htio da se kockam ako nemam 2-3 hiljade eura u džepu, znači, ja s 500 eura neću da ulazim, kao to. A koliko daješ, je li isto daješ na početku i na kraju tog svog, ajde da kažemo, tog jednog ciklusa kockanja, ili kažeš, evo, krećem, ne znam, sa 20 evra, pa podižem ulog, ili kako? Kako, ne krećeš nikad. To ti je kao sve te droge koje ti draže veću dozu, znači.
ti kad uđeš u to da ti igraš samo velike čipove i to, onda 500 eura. Ja sam tražio recimo ta mesta u kojima ti odeš i daš 500 eura i kažeš uključi mi za 500 eura. Znaš, ono druga neki imaš, bacuješ onaj po 1000 dinara. Znaš, ja sad imam po 1000 dinara 20 komada i ja njoj kažem, neko šta ja sad, koliko meni treba 20 puta da ubacujem, ja onda igram to 10 minuta, pa treba opet da ubacujem 20 novčanica. Reku, znaš, i onda sam ja tražio mjesta gdje ja mogu da to šibam, znaš, tako da, to ti se povećava isto kao isto. Ali nekad bilo da dođeš i samo da staviš sve od što imaš u džepu, da staviš odmah na sto i da to bude to? Pa nije, pošto ne može tako se ne igra, znaš. Da može da se igra tako, možda bi bilo tako, znaš. To su ti već neke druge igre, tamo igrao sam nekad i barbut, znaš. Tamo tu možeš svašta videti, to su isto jezivi kockari i oni tako nešto ima, sad ne znam da znaš kako se to igra, ali ako ima, ti staviš svotu novčanica i kažeš igraš na igrača, ti možda igraš na igrača, ali možda igraš na sebe. Znaš, možeš kad si ti na redu ili da igraš na nekog drugog, kladiš se. A uvijek igraju dvojice jedan protiv drugog. I onda on sad stavi neku svotu novca i on kaže ja igram na ovog. I ko će prihvati opkladu, on igra na ovog drugog. I onda on poklapa sa tom istom količinom para. Sad oni tu nekad podmeću, znaš, sad neko ko me treba više, on sad samo stavi, znaš, pa onda kao stavi manje novčanice od gore, pa onda ovaj... Sad ne znam koliko tu ima, ali u suštini treba da zna, ali ako on prihvata opklad, on i ne gleda, on samo kaže prihvati se opklad. Znači, onda oni prosto broje, onda ovaj igro 2000 eura da će ovaj dobiti, ovaj da će izgubiti. Onda, znaš, mislim, to su neke dinamike igre da ti tu možeš za dva sata da ti uvedu 200.000, 500.000 eura. Znaš, tako se ima neki igrači koji tako igraju. Ali ti se dešavalo nekad svakako i da razmišljaš o tome i kad nisi u kockarnici, ali ti se dešavalo da sanjaš? Kocku? Da. A to se dešava često, to baš kad ono svakodnevno igraš i kako zatvoriš oči pre nego što će zaspati, tebi onako idu pred očima ovi kako se svoje, ti slotovi pred očima. To mi se baš često dešavalo. To su ti neke neverovatne stvari. Ja sad šta sam hteo ja da ti pričam. Tad smo bili onako, ja bih želeo da ovo bude poučno, znaš, i da... A samo mi kaži pre nego što počneš, da li si se nekad kockao i van kockarnice? Pa, nisam baš. Igrao sam neki Meksiko. Isto smo u pare igrali, znaš. To baš nije kao kockarnica bila, ali to su ti kockari iz istog kruga, sve to isto, znaš, nije oficijalna kockarnica, ali mesto gde se oni kockaju, znaš, tako da. A jel si imao neke ljude koje si isto tako sretao, koji su isto u toj situaciji, naravno tad nisi svestan da si u problemu kad ideš u kockarnicu, ali da dolaze neki isti ljudi koje si i poznavao, možda igrao s njima i tako dalje? Pa to je isti ljudi se stalno motaju po tim različitim kockarnicima, različitim tim igrama. Tako ti to stalno ovaj isti krug ljudi, ali ti kažem, to ti je jako loše okruženje, znaš. To ti je možda najgora stvar, što ti kad počneš da se s takvim ljudima okružuješ, ti postaješ još više zavisnik od toga, znaš, i onda... To je katastrofa. Baš ja imam prijatelj tada u to vreme, ja sam dobio neke velike pare, neki, nemam pojma koliko to bilo. Igrao sam sa 500 eura i posle 5 minuta ja dobijem 1.100.000 dinara. Sad ja stavim to u džep, sad ja imam, tu sam imao neki 7.000 svoji, plus imam ovih 9, plus nemam pojma šta sam još imao. Pun sam para i sad me zove taj prijatelj, on je kako se je izgubio stan, izvršitelj ga prodao, ali treba da dobije on nešto, ostatak para. I sad on kaže, ja nemam gde da budem, ali dobit ću ja te pare. Kaže, hoćeš ti da dođem ja kod tebe, reko dođi. Znači, tako onda smo ja i on išli, onda ja njega kao
učim da on se ne kocka, kao ja sam to sad igrao, ja neću više, kao to je super, znaš. I onda kako smo ulazili u ta mesta, tako ja počnem ponovno da igram i izgubim sve to, znači to je tad bio negde 9-7, imao sam još 7, znači to je bio negde oko 23.000, tako nešto, izgubim. Eto tako, znaš, iz tog druženja sa ljudima koji su iz tog... To je koliko je to, 2,5 miliona dinara, tako da, nešto? Da. Posle on dobije 3 miliona dinara, dobije od tog stana što je ostalo, dobije 3 miliona dinara. I sad ja sam već izgubio te pare, ja sam, ono, znaš, pošto sam, kad sam igrao, onda sam uvijek igrao do kraja, da nemam ništa, znaš. Ja, i oni smo sad tu, kao, kaže, dobit će ja te pare, znaš, ali sad nemam ja ništa od ovog što će igraš on dobiti. Igraš dok ne izgubiš sve. Da, uvijek. Ali nemam ja ništa što će on dobiti te pare, nego on je tu kod mene, pa kao, znaš, sad on meni to priča, dobro. Kako on dobio te pare, on sutra u volku tiketa donao, kaže da ja kupim pivo, doće ja moj drug, donio volku tiketa, rekao, vidi, ali imaš ti sad para, kaže, ima. Rekao, sad ti sudra, rekao, odmah kreni da tražiš stan i odmah se iseli i rekao, nemoj da te vidim, rekao, ja sam izgubio sve i sad ti meni pričaš o tome da ćeš igrati tikete, znaš. I onda se ja isto tako polako vraću u posao i tako, znaš, to sve bude dobro. Ali eto, vidi, sad jedna stvar koju hoću da se nadovežem na prošlu emisiju. U prošloj emisiji sam pričao onaj primer o mozgu i umu. Da um govori mozgu šta da radi i dok um ne kaže drugačije, mozak radi jedno te isto. Znaš, to onako nešto, možda i simbolički, možda se to može vezati za neke druge procese, znaš, da li sad neki psiholog bi to bolje objasnio, da li neko ko se bavi tim ponašanjem bolje objasnio, ali u suštini ovo je jako dobar primer i jednostavan, znaš, mozak i um, znači, mozak je ta mašina koja radi isto dok se ne kaže nešto drugo, znaš. E sad ja, pošto sam išao na psihoterapiju, bio sam sad preko 20 psihoterapija. Pošto kad sam krenuo, onda psihoterapeut mi kaže, kao, dobro, nastavljamo, rekao, ali možemo mi u četvrtak, znaš, posle 2 dana. On kaže, pa ja uglavnom radim psihoterapije na jednom nedeljno. Rekao, bolje da ja idem 2 puta nedeljno. I tako da sam krenuo i to mi baš puno značilo, znaš, mislim, malo je možda i onako na jedan način onako poražavajući da sad čovjek koji je ima iskustva, ima neki već i godine, znaš, da ide na te osnovne stvari da učiš, znaš. Znači, to su osnovne stvari, šta ti treba da kontrolišeš u životu, kako treba da se odnosiš prema ljudima, kako treba da se odnosiš prema sebi, znaš, to su osnovne stvari koje smo mi trebali vaspitanjem, školovanjem ili samim tim nekim životnim iskustvom, međutim, ja jednostavno taj deo nisam uradio, znači, taj domaći nisam uradio. Jednostavno, smo ja i on zaključili da na takav način, znaš, taj posao koji sam radio je bio okej, međutim, taj pritisak koji sam ja trpeo, jer nisam znao postaviti te barijere ljudima, nisam znao sebe da malo onako, znaš, što kaže, doživim na drugi način, jednostavno to je dovelo do pucanja, znaš, i on kaže, ti si svakako morao da pukneš, kaže, ali ti si dozvoljavao i ljudima da previše utiču na tebe i sam si taj uticaj prebacivao na sebe, nisi izbacivao na drugu stranu i kaže, jednostavno, to su stvari koje dovode do tih mehanizama u mozgu, u ponašanju, u svemu tome, znaš. Dobro, da li si nekada bio agresivan zbog kocke? Nisam toliko, nisam agresivan čovjek uopšte, nego onako, mislim, bile se to, vodite u kriminalitet često, znaš, znači, vodite u kriminalitet, to dosta ljudi ima problem s tim, i sad sam ja isto baš bio u zatvoru za neke boce što su ostale, što nisu razdužene, i onda me čovjek tužio, i onda je ta tužba u međuvremenu i doneta presuda, sad ja nemam pojma ništa, i zaustavi me saobraćena policija i kaže, ti si na poternici.
Onda izađem pre sudiju, ona kaže, vi se niste javljali sudu, rekao, nisam. Kao ima sad, to je doneta oslobađajuća presuda, pa onda ponovo pokrenuli postupak, pa su oni mene tražili za pokretanje ponovnog postupka. I sad sam bio 2 dana u zatvoru, dok sam čekao to. Gde? Ma bio ovdje na Klisi u Novom Sadu. Mislim, znaš, postoje, po meni taj kako se zove, pravosudni sistem, držanje ljudi koji su kao ja, koji su bezopasni, znaš, to je glupost. Znaš, ja sam tamo bio u ćeliji sa čovjekom koji je imao 3 promila alkohola. Znači, ono je opasniji od mene 50 puta, on je zver. on ne zna gdje je, razumiješ. On je tražio, uzeo je, kako se je sakupatila u kvaku i onda je tražio tu kvaku da stavi u vrata od ćelije, a normalno ćelija nema vrata sa te strane gdje smo mi. I onda on stalno traži. Pa on imao 3 promila dok je to pokušavao, da, ili... Da, on ne zna gdje je. U njega su doveli, on je, znači, ono, ko zna kakav je to sve otro u mozgu sa tih 3 promila. I on sad traži kvaku, onda ga ovim kaže, nemoj lupati na vrata, pa ga izvode, pa ga vraćaju, znaš. Mislim, to je za jednog čovjeka koji... Znaš, ja im kažem, oni kažu, stavit ćemo te s njim u ćeliju. Prvo su mi stavili u ćeliju sa 8 ljudi. Pa onda kaže, ima jedan, on je u delirijumu. Rekao, ma nemoj, rekao, ja sam tamo krenuo na psihoterapije. Rekao, ma kaže, nema ti, tebe ne pita niko ništa. Znaš, taj zatvorski sistem, niko te ništa ne pita, znaš. A kažem ti, možda te ljude koje stavljaju, koji su tako kao ja i koji ne ugrožavaju nikog, znaš, ja mislim da bi... Isto to trebalo menjati, znaš. Sad imaš ti, recimo ti, na kamionima su mi imali te GPS-ove, to košta 20-30 eura, to je isto ta nanogica, sve isto. Znači, stavi to čovjeku, stavi ga negdje tamo gdje normalno znaš da neće bežati, jer nije ništa ni napravio. Zbog čega bi trebao da bežiš? Šta držiš ljude u toj ćeliji gdje je stvarno, to je trauma, razumeš? A, jel bili ste samo vas dvojice? Samo ili... nas dvojice, kao pošto smo, ja sam bio privilegovan da budem u ćeliji s njim, jer on je u tom delirijumu, razumeš, ali ja nisam spao ta 2 dana i čovjek, njemu je trebalo da se otrezni jedno 24 sata, on je tek tamo, već kad ću ja izaći, malo došao sebi, znači, inače on s to, ne znaš da li će te zadaviti da spavaš, možda će te zadaviti, razumeš. Mislim, jezive stvari. Tako da, kocka te vodi u sve loše stvari. Znaš, društvo, kockari, to ti je recept za katastrofu. Znaš, sad ti ako razmišljaš o nečem da ti hoćeš da prekineš i da... Znaš, to su ti namasto priče o kocki, o tome šta je bilo, o prošlu partiju, šta je bilo pre 7 dana, kako neko dobio... 500.000 dinara, znači, u stvari je to jedna besmislica, jer ti kad si dobio 500.000 dinara, ti ćeš u roku 10 dana izgubiti i tih 500 i sve što imaš u džepu i sve što možeš pozajmiti, znaš, mislim, to nema apsolutno smisla. A kako je bilo sa damama? Ipak momak koji živi noćni život sigurno je video i mnogo žena. A vidi, ja da ti kažem, ja sam jako lep život živeo pre kocke, znaš. Znači, to što se tiče žena, što se tiče provoda, što se tiče... Radio sam preko 300 pena partija, znaš. I onda u tim... To je bio baš život punim plućima, znaš. A ti kad uđeš u kocku, tebe kocka... Mislim, zavisi kako koga. Ja kažem opet i ovu priču koju ja pričam. To je ono što kaže, čega se pametan stidi, tim se budala ponosi. Znaš, ne pričam ja uopšte što se ja ponosim nečim tim, nego ja stvarno želim da nekako utičem. Baš mi je palo na pamet, na TikToku sam objavljivao nešto i onda sam rekao, možda za 20 godina neko bude gledao ovu priču. Znaš. To ti je sad taj čovjek koji je sad u procesu, u početku kockanja, ili čovjek koji je u nekoj fazi, znaš. Znači, on kad ovo odgleda i ako malo to analizira i ako bude
želeo da, da se kako se od toga odvikne, on ima šanse. Znači, onda je jako bitno da to neko priča. I sad ti kažem, što se tiče tog lepog života je bio puno pre kocke. A posle, u toku kocke, ja sam bio jako, jako sam bio sramoćen. Znaš, ti si stalno sramoćen, ti si čovjek koji izdaje samog sebe. Pričamo o 4000 dana. Znači, to ti je jedan period gde ti si faktički čovjek koji je izložen nečemu što, što je jako loše, znaš, onako. Dobro, ajde konkretnije oko žena, jel si se zaljubljivao za to vreme? Pa i ja sam, bilo je nekih tako, šta ja znam, ali to su bilo onako na mjesec dana, par puta viđenje i tako, znaš. Znači, nemaš ti u suštini, kažem ti. Jesi ti njih sklanjao od sebe ili su one držale? Ja sam sklanjao, da. Pa to, to ti je malte ne neophodno da uradiš, razumeš? Sad vezivati nekog za sebe kad si ti takav kakav si. Razumeš, onda je to, mislim, to izazivaš još nekom, praviš još nekom problem. Znači, aj što praviš sebi problem. Onda praviš još nekom problema, to je, to je glupost, znaš. Dobro, je li bilo, situacija da si se kajao, da je neka devojka bila baš, da si posle bio... Baš je bio, baš je bila jedna koja mi se jako sviđala i sad godinama smo se mi tu nešto, kako se sve, kao tako, bilo u nekom odnosu. Međutim, znaš, ako vidim da, da jednostavno, znaš, teško je sebe prihvatiti na, na takav način, na, na, na način da si ti gubitnik, razumeš? Šta si ti drugo ako si ti kockaš godinama? Šta ti možeš biti, razumeš? Sama ta statistika, teorija, verovatno će ti kaže da ćeš ti izgubiti, znaš, bez obzira koliko nekad dobio i, znaš, sama teorija, verovatno će što više igraš, već ti šanse da izgubiš. Znaš, i onda tako to gubiš i to, znaš, gubiš tako i neke, neke možda prave osobe za tebe, gubiš i jako puno prijatelja i odnose sa rodbinom, porodicom, gubiš sve, znaš, to su ti neverovatne stvari, šta se sve gubi. A šta kaže porodica u tim situacijama? Pa vidi, to kažem ti, s obzirom da nisu to bile situacije, nek su to bile godine, onda ljudi u suštini naviknu na tebe kakav si, znači više niko ni ne očekuje nešto od tebe, nego eto tako, nadaju se, znaš. Kao i ja što sam se nadao, mada ja nisam se nadao dok nisam, kako sve pročitao tu rečenicu o mozgu i umu, i kad sam sad ponovo počeo da se nadam, sad posle ovog zadnjeg tog debakla, kad sam otišao na te psihoterapije, sad ja tu dobijem kako svoje, dobijem neku jako dobru informaciju koja meni koristi. Kaže sad psihoterapeut, kaže, misli, emocije i ponašanje. Kaže, to su neke stvari kojima se čovjek rukovodi svakodnevno. Kaže, koje svakodnevno rukovode čovjeka u tom procesu života, razumeš? Kaže, i sada ako su one u nekom negativnom stanju, kaže, ti ćeš biti u toku dana, ti ćeš se jako teško suočavati, jako teško ćeš prevazilaziti svakodnevne probleme. Znači, da li su to svakodnevni problemi, da li su to neke mesečne, rutinske neke stvari koje ti obavljaš, da li to odlazak na posao, kaže, ti ćeš jako velik problem imati s tim. Ako ti, te tri stvari ti nisu u nekom pozitivnom, kao equalizer, recimo, ja sam to posle razmišljao, kao equalizer. Znači, sada ako je sve u minusu, kaže, ti imaš problem sa tim što je, nemam pojma, neko ti izleteo na, na raskrsnici, tebi je to problem. A ako si ti u pozitivnom, ti malo pojačaš muziku, kaš vidog, znaš, i vozi dađe, znaš. E, to su te stvari. I on kaže, kaže, to su osnovni mehanizmi da se ti boriš kad već imaš neki problem koji te na taj hormonski način vodi tamo da, da ti tražiš utehu, znaš. Znači, sad ako sam ja
došao do tih nekih negativnih misli, osjećanja i emocije, a meni će mozak reći, e, tamo imaš onaj aparat, onaj tvoj aparatić, znaš kako je lijep. Koji ti daje sreću. Da, on ti, no, i dobiješ kafu i pušiš cigarnu i niko te ne pita ništa, znaš. Ti ideš pravo tamo. A kako na tebe, evo na tebe, mislim, na te ljude, jesi se nekad obazirao na one koji rade tu? Pa jako malo. Jako malo. Jesi nekad razmišljao kako oni gledaju na vas? Pričao sam ja. I imao sam baš jedan zanimljiv razgovor. Pričao sam s njima, znao sam i sve tamo, te devojke uglavnom. Ali recimo bio jedan zanimljiv razgovor. Sad kad sam prekinuo, završio to sve i sad ja idem tamo po gradu, ne znam ja šta da radim, razumeš, nemam ja sad ni posao, nemam ni pare, nemam ni da platim stan. Onda sam uzeo prodajem čokolade, pošto mi to bio stari posao dok sam, jer 2013. Idem ja prodajem čokolade, sad meni to dobro, idem pričam s ljudima i sad se vraćam ja u tu kockarnicu da sam izgubio tih svih 30.000. I ta devojka kao, znaš, popiti kafu, kupit će na čokolade. I kaže, ja sam gledala to što ti pričaš na TikToku. I kaže, ja sam mislila da su ljudi koji ovdje dolaze budale. Kaže, ali sad kad vidim iz tvoje perspektive šta ti pričaš, kaže, ja vidim da je to, kako se je, da je to problem, da su ljudi u problemu, znači. I onda baš pre nekako sam bio u jednoj emisiji na Kuriru, ja mislim da je bila jedna devojka, ona je psiholog, ali ona je pričala o tome sa jedne klinički taj tok, znaš. I sad ja pola tu stvari nisam razumeo šta ona priča sve, znaš, kognitivno, šta ja znam, neki izraza. Sto, ja slušam onako na čuli uši, ali ne razumijem. A su mi tu u emisiji, znaš, uživo ide emisija. I kako sve, ja slušam, znaš, i onda se ja nadovezujem, ja reko, ali, reko, ja pričam ovaj praktični deo, ona priča taj, znaš. Ali u suštini je, kažem ti, to što većina ljudi ne razume da je to jedan jako komplikovan proces, ne, sad ovo je iz moje perspektive, znaš, pa sad je to onako lako shvatiti i mislim da ja objašnjavam na jedan način koji je razumljiv, znaš, ali inače što se tiče te naučne perspektive, to je mehanizam kojom se jako teško otrči, znaš. Mislim, moraš da imaš želju, to je prva stvar. Imaš želju da, znaš, kažeš, ja više neću, mene to ne zanima, ali mene to košta toliko da ne postoje pare koje ja mogu dobiti da nadoknadim to što tamo gubim samim tim što si tamo, razumeš? Ja se sjećam sad iz tih nekih priča, iz tih nekih stvari koje sam ja iz svoje glave uspevao da napravim, znaš, jer tako meni dođe neki kupac i nas dvojice se vozimo po nekom tamo terenu 10 sati noću, ja mu kažem, neko je vidi, aj ti sad pravimo posao sa tačke A na tačke B, znači uzimamo robu u Srbiji, šaljemo u Nigeriju i aj ti zarađujemo i taj čovjek i transportna firma i sve, znači za to ti sve je potreban i neki intelektualni napor i fizički napor i sve da ti to izvedeš, znaš, i onda se ja tamo posle toga nekad zateknem, stiskam onaj dugmadi, znaš. Sad ja kažem sebi koliko ja sad sebe degradiram, znaš, ali ne postepeno, nego automatski, razumeš, znači ja sebe vodim iz nečeg što je onako umno u nešto što je idiotski, znaš, mislim, ja kao deo toga ne mogu da kažem idiotski, ali kažem idiotski da jednostavno ljudi moraju da prestanu to, znaš, svo vreme koje ćeš ti provesti tamo, ti provedi na kupujem, prodajem, traži neki proizvod, pa zovi čovjeka, pa ga pita da ti to prodaješ, pa ti kači na grupu, na Facebooku, znaš, to pričam ovako za mlade ljude, pošto mislim da bi trebalo da inspiriše mlade, ovi sad već, što su u mojim godinama i koje znam, ja mislim da će rijetko ko od njih prestati. Nisam u kontaktu, nisam. Jel mora da se udari
odno da bi se shvatilo gde si. Pa ne mora. A što jel ima sve... onih, jel znaš neke tvoje poznanike, prijatelje koji su krenuli istim putem, ali su izašli pre nego što su potpuno potonuli? Pa na šta da ti kažem, taj ti jedan svet, totalno svet u kom ne važe nikakva pravila, znaš. Ne, čak nema ni tog ponašanja, tog uljudnog ponašanja, tamo nema ništa, znaš. Znači ti te ljude koji više ne dolaze, koji ih nema, ti ne znaš ništa. Oni ne postoje. Da, jer šta se tu dešava, tu svi menjaju brojeve, tu bacaju kartice, razumeš? Nemaš pojma, evo sad mi se desilo i to me onako baš pogodilo i u suštini sam ja mnogo razmišljao o tome koliko stvarno ljudi gubi život zbog toga. Znači. I sad, recimo, sećam se dosta vremena sam čitao novine. To mi je onako bilo, pošto tad kad sam jednu fazu imao života, bio sam u jednom lokalu kod jednog prijatelja, radio u kafiću, svako jutro pijem kafu i čitam novine. Znači. I onda se sećam koliko je novinskih tih nekih crnih hronika bilo da kaže mladić, znači mlad čovjek, toliko i toliko godina se obesio, bacio s mosta ovo ono, znaš, i ne navode tu razloge, znaš, a mislim da je veliki broj tih slučajeva bio zbog toga, znaš, ljude dovodi u očaj, mislim, znaš, sećam se ja koliko sam ja puta o tome razmišljao, znaš, stvarno je jedan očaj izaziva neverovatan, znaš, ja mislim da ovi što se drogiraju, on se drogira, on je toliko i hteo da se drogira i u to vreme hteo, razumeš, i sudra je prespavao, preko sutra se probudio, znaš, on, a ti u kocki si, sem ajde, možda su takvi narkomani, recimo i heroinomani kojima baš stvara tu zavisnost svakodnevno, a ti su to i svakodnevno. Znači tebi kad je kocka u pitanju, je li ima onih dana kad kažeš danas neću da idem u kocka? Nema. Kako? Ti čim imaš pare? Znači to je konstantno. Čim možeš ti odmah cepa. Dobro, znači to nije ona varijanta, evo sad sam se kockao, ja izgubio sam, ne znam, toliko, 2-3 hiljade evra. Odmah smisliš kako ćeš. Onda se iznerviraš i kažeš, sad neću tamo. A da, ali to je problem što posle 2 dana ti opet odeš tamo, znaš. Većina kockara će ti reći... I sve vreme smisliš kako da dođeš do novca da bi ponovo mogao da odeš tamo. Da. A kako dolaziš do novca, evo, ako su te sume i ostalo, kažeš uđeš sa 2-3 hiljade evra u kockarnicu, izgubiš ih, izađeš, opet ideš da praviš pare. Kako praviš pare? Pa rekao sam ti, ja sam se bavio tim poslom koji je onako dosta profitabilan, izvoz kamiona, jednostavno, znaš, to ti je nešto što je gde se jako brzo zarade pare, znaš, ali ima svoju cijenu, znaš, ima jako velik stres koji je meni jednostavno kako se akumulirao i to sad pričam ovih zadnjih 6 godina, znaš, a ranije, kažem ti, bilo je i tih nekih kriminalnih aktivnosti, svega, znaš, jednostavno, čovjek koji se kocka, on ne bira mnogo kako će zaraditi pare, znaš. To je neki izbor tog nekog osjećaja koji ti želiš da imaš. Jel možeš da se obratiš roditeljima, porodici, bilo kome? Pa možeš da se obratiš. Kako, ti si rekao, oni se naviknu na to, da, i faktički da. Te otpišu. Pa, u tom nekom smislu. Pa, jesi mogao da im se obratiš? Jesi račun uopšte na njih? Pa, Aco, ne možeš ti raditi pogrešne stvari i računati na nekog, razumeš? Ne možeš ti sad reći, ja koristim heroin, pomozite mi da kupim heroin. Znaš, to je glupost, razumeš? Znači, ti moraš, ako hoćeš... A jesu ti govorili roditelji, sine, zašto to radiš i ostalo? Pa jesu, ali ti kažem, to cela ta priča i ti verovatno imaš dosta iskustva i dosta priče si čuo, jednostavno svi ljudi koji su kockari, oni uglavnom kriju, znaš, kriju kad ne kockam više, znaš, mislim, to su tako uobičajene stvari, znaš, ali kažem, što se tiče samog tog odvikavanja, znači, tog... ipak se stidiš toga što radiš. Pa normalno da se stidiš. Stidiš se, ali ne možeš da, bez toga. Da. Ali što se tiče odvikavanja, glavna stvar je da ti sam se sobom raščistiš, znači.
Evo sad ja pokušavam neke ljude isto da ovaj, vodim na taj pravac, znaš. Javljaju se tamo kod mene na TikTok i ja im kažem, neko ljudi, ja stvarno mogu da čujem tu priču. Znači, mada ja tu priču znam, ne moraš pričati ništa. Ali reko, ja ne bavim se psihoterapijom. Ali reko, vama psihoterapeut može pomoći kao i meni što je pomogu. I kako se je, morate vi imati tu želju da prekinete, znaš. Nije teško prekinuti, ima tu nekih par tehnika kako se to radi, znaš. Imaš ovo klinički, to je tu u Drajzerovoj. I kaže da tu baš dosta kockara. Sad ima, kaže, ima više kockara nego narkomana. Znači, dotle smo došli. A vidjet će šta će još biti, znaš. To ne znači da ima više kockara nego narkomana, nego prosto to možda čak i loš signal u smislu toga da narkomani sve manje se opredeljuju da potraže pomoć. Ne, mislim da su narkomani. Ali ne znači da nema kockara, ali vidimo da su kockarnice na svakom ćošku. Tamo gde su po selima bili domovi kulture, sad su kockarnice. Svako selo ima kockarnicu. Vidi, Aco, baš šta je sad meni signal? Meni je signal to da si ti tad, kad sam ja počinio da igram, bile ovako neke ovako male kutije i sad ti to tu stiskaš, ti nemaš tu ni da izgubiš pare, razumiješ? To će možda pokvariti ako igre dva sata. Razumiješ, ti sad imaš volku, to ovdje ti preko glave, pa neka duga tu ide, pa ovo pišti, ovo skiči, ovo tamo neki jackpotovi iskaču, razumiješ? Oni su to nabrali hipnozu, razumiješ? Znači, bukvalno da pojedu čovjeka živog, znaš. I onda to toliko sad razarajući efekat ima da ljudi moraju da se javljaju na lečenje, razumiješ? Znači, ne da su oni sad svesni i to, nego oni toliko brzo upadnu u sranje. Ja sam sad to zadnji put, kažem ti, kad sam bio kod tebe pre ili posle, znaš, u tom periodu, 10-15 dana tamo, vamo. Ja sam tako, znaš, kažem ti, otišao sa tim čokoladama, prošao tamo, ja ti kažem ti šta mi devojka rekla, kažem, mi smo mislili da ste vi budale svi, znaš, kaže, pa onda, zahvaljujući tvoje priči, kaže, ja... Vi ste u stvari ljudi koji su u problemu. Ljudi koji su u problemu, ali šta se dešavao? Kako sam ja išao sad kroz grad, ja sam onako, znaš, pričao s dosta ljudi, pričao o tome, znaš, kocki, šta mi se desilo, ono, znaš. Svaki taj čovjek, malo te ne s kim sam ja pričao, recimo da sam pričao s 20 ljudi. Kaže, znam, ali ja imam rođaka, imam prijatelja, imam... ovo ko je zadužio se 50.000, ovo ko je pobego, ovaj ko je prodao stan, razumeš? Znači, ti sad gledaj koji je to obim ljudi koji su u tome, razumeš? Znači, svako ima dvoje. A pogotovo ovi mladi ljudi koji sada ulaze u kladionici, iako piše tamo 18+, oni ulaze zato što prvo niko im ne traži ličnu kartu, drugo, oni dolaze s parama, to je profit za kladionice, za kockarnice, i zašto da ih ne puste onda? Kad nema neke kontrole, zašto oni ne bi uzeli njihov novac? Zašto ne bi uzeli svačiji novac ako nema kontrole i zakona koji se sprovode? Ali nije tu da uzmu novac, pa ta djeca možda imaju pare za užinu, nego oni od njih prave buduće patološke kockare, znaš. A kaži mi ti kad si bio u tim situacijama, dakle, budeš, koliko si najduže ostao u kockarnici? Naprimjer, da si ušao i da si izašao? Ma nemam pojma, to igraš dok imaš para, znaš, i kako taj aparat daje, ali kažem, baš imaš, recimo, u Holdem se dugo igra, znaš. I onda jednom u Beču sam imao nekih 6.000 eura, nešto sam dobio na nekom aparatu, pa sam onda išao s tim parama, pa kockam... Holdem igram, pa aparate, pa to, i tako sam nekad 2-3 dana ja tu da lutao, nemam pojma. Nisi izlazio iz... Pa ne da nisam izlazio, nek sad ovde kao prekinem da igram Holdem, pa idem tamo, pa se vratim, pa ne znam da li sam spavao, nisam spavao. Uglavnom 2-3 dana, znaš, i onda posle toga. Ali to kažem ti, zavisi od toga koju igru igraš i koliki je čip i šta. Jesi nekad pomislio da je namešteno da izgubiš, na primjer, da si se naljutio? Normalno da je namešteno.
sve ti to namešte, statistički, znaš, to ne mora niko da... da dobro, ali da si mislio da te, ne znam, krupije, da te prevario ili tako nešto? Pa nema, mislim, to sam ja uglavnom igrao na tim legalnim mestima, ali ti kažem kako svoje sama statistika je protiv tebe. Recimo ti sad kad igraš holdem, oni svaku ovu kako svoje ruku uzimaju određeni procenat od tog steka na, na ovom kako svoje, koji je ulog. Znači, od uloga oni uzimaju svaku ruku. Znači, sad recimo ulaz je 50 eura, 100 eura. Ti možeš da ulaziš koliko hoćeš, ali sad ti razmišljaj, sad u toku jednog sata oni možda uzmu ti 50 eura na tome. Znači, ja sam im za sat vremena dao ti, jedan igrač mi je dao 50 eura. Znači, oni su toku uzeli jedan igrač ulaz. I onda, znači, ti automatski gubiš jer se povlači, povlači pare kazino, povlači, razumeš. I onda ovo da ne pričamo o tim aparatima i to, to što oni kao imaju to kao 93%, 94% vraća, to ti možda nešto, jer imaš ti različite načine da dobiješ taj procenat, znaš, sad 94%, ali od čega je tu u stvari 94%, razumeš? Ko što ja recimo nekad pokušavam da računam koliko sam ja prokockao, koliko sam ja dužan, i onda u suštini od nekih kao manjih para ja u stvari dođem do nekog ogromnog duga, znaš, sad ja od 20.000 koje sam prokockao, znaš, ja to kad izračunam sve što ja sad treba da vratim, šta je meni, šta sam ja propustio, šta ja nisam naplatio, šta je meni propalo, razumeš, ja dođem tamo da sam ja u suštini napravio minus 35-40 hiljada, razumeš, to sve u toj propasti sve još više pada na glavu, znaš. Tako da te neke statistike su jako diskutabilne stvari, ali čim si ti za aparatom, znači, ti više ne znaš, ti misliš da su to neke pare, tebi to kao predstavlja nešto, taj ti krediti, ali to je jako teško izvaditi, znaš. To je neverovatna stvar koliko to teško izvaditi, to je još jedna psihologija. Znači, ja sad recimo imam tu, nemam pojem, 700.000 dinara imam na aparatu. Sad ipak se to kažem, pare koje s njim nešto može s tim raditi. Ne, ja to na nulu i onda idem kući. Znaš. Znači, dok ne bude nula, to je to. Ba da. Znači, evo sad si mi rekao da ti u stvari kad dođeš kući, ti onda razmišljaš kako ćeš da dođeš do novca da bi se vratio tamo. Da bi, e sad, šta je izazov? Izazov nije da dobiješ, jer ti si uspeo, ti si dobio. Rekao si mi, dešavalo se da dobiješ. Da. Ali ti uvek izađeš sa nulom. Da, da. Jesi nekad dobio i izašao? Jako retko, tu, par puta. Par puta kad može da ti zadovolji dobitak, znaš. To je baš znači ti redko. Uvek ideš na to, u stvari, ja hoću da dobijem, ali kad dobijem, onda kažem, ako sam dobio, ne znam, 5.000, sad ću da probam da dobijem 10, 100. Da, da, a to su snimali, to su snimali sa EEG-om, znaš, snimali su kockare koji igraju i stave EEG-om, stave u toku igre. I onda su po tim nekim tamo tim, kako su svoje rezultatima, zaključili da kockaru je isto i očekivanje dobitka i dobitak. Isti nivo dopamina se luči. Znači, njemu sam nastavak igre mu isto toliko prija koliko i dobitak, znaš. A sama igra je, ceo proces je dopamin. Znači, tu sad nema stajanja. Kao trka, znači, dok trčim, nije mi sam cilj da stignem do cilja, nego sama da, trka sama je u stvari ostvarivanje tog da, cilja. Da, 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 da. Znači, baš to na taj način su analizirali sa EEG-om, znaš. Jednostavno kažem, njemu je to zanimljivo toliko da, znaš, sad kad prestaje igra, onda prestaje taj dopamin, znaš, i onda tu nema stajanja. Znaš, a to ti onako na primjeru iz prakse, recimo da ja sednem za aparat i ja sad tamo nešto tipnem par puta, onda dobijem sad neki kao bolji neki dobitak sad recimo, šta ja znam, dobije sam 100.000 dinara, znaš. A krenuo sam sa 100 eura i sad ti kao već računaš kao 100.000 dinara, kao nije loše, na, ma kako ja sad povećavam čip da ja uzmem 500.000. Jer ti nisi dobio
tu količinu dopamina, znači ti ste krenuo da igraš, znači to se jako puno dešava ljudima, znači. Ali kažem, da se to ne bi dešavao, ljudi moraju to da prestanu. Znači. Znači, to je ruski rulet. Mogu 7 puta da ovaj uprazno, ali 8. put će sigurno biti fatalan. Pa da, jer metak je sve jedno u burencetu. Da, da. To oni zovu ivica, edge, kao. Znači, kazino ima svoj profit i kazino će ga ostvariti samo vremenom. Znači, što si ti više vremena tamo, oni će sigurno ostvariti svoj profit. Njima samo je cilj da ti budeš što duže. Da, samo da budeš. A i ti, i tebi je cilj da budeš što duže, jer ti je lepo da budeš tamo. Da. Da. Samo što na kraju oni zarade, a ti izgubiš. Ti izgubiš, da. Ali, evo, kad smo kod toga, je se dešavalo da se promeni krupije u toku igre? Da, dešavalo se. I šta onda? Pa ništa, to nema nikakve veze. Ti, šta se tu dešava? To ti igra, recimo, što se tiče holdema, to igra strpljivosti i toga koliko ti možeš da istrpiš taj pritisak, i dosta zavisi finansijski koliko ti možeš da trpiš pritisak. Znaš, ti u suštini možeš, kažem ti, sem što kazino zarađuje na taj način na koji zarađuje, ali ti si malo tu u nekoj prednosti, ili si ti neko može da razmišlja u toku toga, znaš, da li ćeš baciti ruku ili ćeš odigrati ruku, znaš, tu već može da razmišlja ovaj aparat, tu ne razmišljaš ništa, tu isto kokoška može da stoji, da stiska dugme. A šta je onda lepo u tim aparatima? Pa, to što sam ti rekao sa tim EEG-om, znaš, luči se dopamin, jednostavno, šta ja znam. Dok se to vrti. Znaš šta je tu lepo, sad ću ti reći tačno, sad sam se sjetio. To je nešto hvatanje plena na tom praiskonskom nivou, to su oni, kao sad si ti neko ko se tu bori da nešto uhvati, znaš, kao taj dobitak. Samo što ovde ne zavisi od tebe. Ma ne zavisi ranije, od tebe, ali ti da smatraš. Ti misliš da ti nešto loviš, u stvari je to mašina koja će da uradi kako je ona programirana. Pa oni su sve uzeli u obzir, znači to ti je sad, ti dobiješ dopamin zato što misliš da loviš, a u stvari gubi pare za nekim aparatom, i ja bih ga vidio da se to način da se zaradi, znaš, mislim, to su banalne stvari. Mi kao ljudi, mi kao civilizacija, evo ti sad gledaj šta smo mi sve uradili od tih pronalazaka, naprimjer imamo neke pronalaske, dobijali su Nobelovu nagradu za dinamit, mi smo to od toga napravili bombe i koliko smo miliona kila bacili bombi, razumeš? Znači, mi sve što nađemo, mi uglavnom koristimo za neki svoj profit, za neku pohlepu, tako da i to je jednostavno ta neka manipulacija čovjekovim nekim osjećanjima. Kako ljudi reaguju? Rekao si da se više ne viđaš ni sa kim ko je ne u tome. Dobro, to je, mnogi kažu, jedna od osnovnih pretpostavki da možeš uopšte da kreneš na put koji vodi ka izlazu, jer to nije to samo izlaz iskoračiti, nego je to put ka izlazu. Jeste, ali i nije. I na tom putu imaš milion tih svetlucavih aparata koji stoje pored tebe. Još su uvek, da. Da, da. Po cijelom gradu. Da, da. Je li ima neko, na primjer, da pokušava da te kontaktira ili tako nešto, da te neko pita od toga kako da se spasim do toga, je li imaš da mi pozajmiš ili jel hoćeš da idemo zajedno večeras i tako dalje? Pa nema, ja sam promenio i broj telefona, znaš, ja sam, kažem ti sad, onako, jako promenio život, jer meni je to bilo, eto ti kažem ti, tad pre prve emisije i oko tog perioda, ja sam bukvalno morao sve da menjam, znaš, sam video da to više tako ne funkcioniše i da, znaš, ono, podvukao sam to, rekao sam, pola života je prošla, ajde ništa sam mogu da uradim. Jednostavno, psihoterapije su mi mnogo pomogle, to je jedna od tih stvari koje smo tamo radili, to je emocije, misli, ponašanje, ali tu se još dosta stvari se radi, dosta tehnika ima koje se tu primenjuje, znaš, onda se tu bade neke traume, pa se to, kako se je
implementiraju se tehnike da, da čovjek dođe u neko stanje, da, da mu se jednostavno poboljša svakodnevno funkcionisanje, znaš. Ali jednostavno, svi ljudi koji, koji su na, na, dospeli do tako nečeg, to je neki, neki uzroci, znači da oni nešto nisu mogli sami da urade i onda jednostavno odeš na, na terapiju i to leči. To ti je bukvalno kao da si otišao kod automehaničara i da otvorio haubu, viš ovo ti ovde ne valja, znači to čim se zavarne, ti ideš dalje, znači. Jako je, jako je dobra stvar. I preporučio bi svima koji imaju problem s kockom da idu, jer je to neophodno. Znaš, baš za to je neophodno da, da idu. Jer sa, saveti neće pomoći, ljudi će ti dati neki savet, taj ti savet nije, nije dovoljno, nije dovoljna stvar, jer to ti je, ti moraš sve te segmente života da spremiš za to da se ti više ne kocka. Znaš. A, kako je sad stanje sa prijateljima, sa porodicom? Jel ti veruju? Pa niko ti ne veruje. Ko će ti verovati? To ti jednostavno, znaš, ja moram sada da se nosim sa tim stvarima. To je to. Je to. Nemam ja sad uopšte da nemam način da niti nekako ni ne, ni ne želim ja, znaš, da se sad uplićem u nešto za, za šta možda nemam potrebe, znači. Znači, ja sad sebe sam prihvatio tako, tako kakav jesam. Znači, on pravio sam neke sitne korake naprijed, pa sam on video da ne mogu baš ja te sitne korake opravim s obzirom da sam dužan, da treba platim ovo, treba platim ono, dolaziti sudovi, znači, tako da sam sad malo počeo i krupnije. I tako da, eto, jednostavno, život ide dalje. Nadam se da je to sad bio stvarno zadnji ulazak u kockarnicu, da više toga neće biti i da... A si ulazi u kockarnicu od prošle emisije? Ja sam, pa ulazio sam kod tih devojaka, znaš, kažem ti, odnesem čokolade, prodajem, znaš, onda ona kao kupuje čokoladu, boš piti kafu, znaš, pa ja napravim neki TikTok, ne znam da sam objavio to, ja mislim da jesam, nešto sam snimao rulet, pa sam napisao, kao, došao sam na kafu, izgubio sam 30.000 eura, kao kako sam tad krenuo. Stvarno sam ja došao nešto sa neke 2000 eura, još sebi kažem, neko, nemoj da ulaziš, znaš, ono, nemoj, nisam mogu. Bio sam u toj fazi tog, tog hormona, ovo, kako sve, tuge, kako sve taj hormon. Dobro, znači kortizo. Ti, da, ti kad dođe sa 2000 eura u, u kockarnicu. I nemam potrebe ja da igram. Ja nemam potrebe, jer ti kad imaš 2000 eura u džepu, aco, to je realno, ti možeš da živiš sad bilo kakvim životom i bilo kakve da, da, da imaš potrebe i sad bilo kakvim biznisom da se baviš, ti ćeš 2-3 dana moći da sastaviš, je li tako? Znači, ti sad imaš 2000 eura, 2-3 dana ćeš moći, ili imaš neko plaćanje, neke kirije plati, imaš neke račune plati, imaš radnike plati, imaš... Iđeš 2-3 dana moći. Dobro, ali čovek može da živi i 2 meseca. Ne, kažem, čovek, da, s obzirom na, na, na troškove kakve imaš. Ja sam sad tih 2000 eura mogo ti neki 2-3 dana, ono, znaš, da kažem, imam da pokrijem to sad, znaš, malo tu bilo nešto, da je posao bio stao, pa je meni sad trebalo više para, znaš. Ali ja tad nisam mogo da se zaustavim i da kažem, ej, pa 3 dana ću pokriti ovo, pa će mi za 2-3 dana opet stići pare. A koliko bi ti bilo dovoljno da dobiješ? Naprimjer, kad kao kockar, kad kažeš kao kockar, evo, ako dobijem 1.000.000, to je to. Jel bila ta suma ikada zamišljena? A ima, da, to je najveća glupost. To ti je, to da je najviše. Koliko si ti sebi rekao? Pa to da je najviše u propasti. To je katastrofa kad, kad ti počneš da zaokružuješ to, znači. To ti je, ali to ti je uvijanju gubitaka, to je strašna stvar. Znači, ti sad imaš gubitak, recimo, od prošle, od prošlog puta, eto, recimo sad kad sam ja krenuo, to je sa 2000, pa onda uđem 1300 posle 2 dana. Znači, ja sad 3300. I sad ja 3300, ja to pamtim, znaš, to ti je ono najvažnije, ti sad više ni o čem ne razmišljaš, ti, čim si počeo da igraš, tebi su samo gubici, kako ti to da vratiš, to sam ja počeo da igram, ali
da ja to vratim. Znači sve je jedna partija. Da, sve je ti jedna partija, samo što se uvek pišu gubici, znaš. Ali nema veze, ja sam sad počeo, sabiram od tog početka, tog 12. septembra 2023. Da sam ja od tad do, ne znam koji je to bio datum, recimo 20. septembar 2023. sam ja izgubio 3300 eura. I sad ja opet imam neki 2000 i sad idem ja da vratim. Sad ja vraćam ti 3300, znaš. Ja vratim tih 3300. Znači, šta mi sad treba? Dobitak. Sad da budeš u plus. Ma ne, sad ti treba što ti se luči do famije. Znači, sad ti treba 5, 10. Da, sad ti, znaš šta ti sad treba? To ti je otprilike nešto da je tebi sad taj stres toliki postao toga da ti sad tražiš utehu u tome da ti igraš pa će ti biti manji stres. Znači, tu stvarno oslobađaš se stresa. Gledam da znaš kako vrijeme prolazi, kazino je dobitku, onda izgubiš i ti 3300 što sam vratio i 200 sam donao, onda je to 5300, onda opet sljedeći put dolazim sa 2, 3, nemam pojma. Uglavnom znam, tu sam došao negdje bio na 17 i nešto, pa sam onda nešto vratio, pa kao sad ću ja tu, još sam onda jednom da ih pritisnem, znaš, po opet izgubim, pa onda sad sam 19. I to je u roku od nekih mjeseci i pol dana do 31. oktobra, je to bio 30.000. Sad si mi rekao, a da li je to pravilo da računaš kad dođeš sa 2000 evra u kazino, u jednom trenutku dobiješ, ne znam, 8.000 i onda sve izgubiš, šta pišeš, da si izgubio 2000 ili 8? Dve. Tih osam ne računa. To nikad ne računaš, znaš. To su kao, znaš, to nisu bile tvoje pare. Znači, samo ono što ime si ušao, da, to računaš kao gubitak. Da, to ti kažem, ti kockari su ti, znaš, mislim, toliko ljudi koji su u teškoj mizeriji, da oni se na taj način teše, kao, a to nisu bile moje pare i tako. Glupost živa. A šta si, vidim da si nešto napisao? Pa ja baš pišem ovdje šta sam uradio do sad od te zadnje emisije kad sam bio. Napisao sam knjigu. Kako se zove knjiga? Pa knjiga ima tri naziva i ja sad ne znam kako. Znači još je, dobro, da. Još je u fazi izrade knjiga. A mislim da pošto ovo sadašnje vrijeme i sadašnji ljudi su materijalni i kako se zove, i kažem, ono što sam ja primetio da je samo materijalno i fizički izgled i ne vidim ja nešto da je tu neke druge vrednosti. Onda sam htio da dam knjizi taj senzacionalistički naziv kako sam izgubio 400.000 eura. Znači, inače sam htio drugačije da se zove. Htio sam da se zove probaj, ti sigurno ćeš izgubiti. Znači. A nakon to malo zapetljano i malo je kao neki taman naslov, znaš, malo odbijajući. Ali ja bi ipak to da to sad prođe, pa onda s obzirom da je moda takva, to pare Ferrari, BMW i Lamborghini i ovo što se sad propagira, onda bi ja to da se zove tako, znaš, i da to da nadam se da će to i da čitaju ljudi i da nešto iz toga nauče. Ja ću se boriti na još mnogo načina smišljam. Recimo, išao bi iz škole, znaš, recimo, odem kod direktora škole, pitam ga, hoćeš ti da ja dođem da napravim u nekoj učionici ili nemam pojma gde, da napravim u neko predavanje, bit će tema patološka kocka, znači da se tim klinicima predstavi ta priča, znaš. Pa onda ja sad tu napravim neke teze, znaš, bio sam tu, radio sam to i završio sam s takvim posljedicama, jer sam jednom slučajno ušao u kockarnicu, znaš. Mislim da bi bila dobra stvar, znaš. E sad ovdje sam isto što se tiče knjige, tu sam se ono borio kako će, šta će, znaš, mada sam sad drugačiji čovjek i ne stavljam sebi te neke ciljeve kao ili nedostižne ili kad moraju biti gotovi ili na koji način ili koji tiraš knjige. Ja sam sad neke pare skupio, rekao sam koliko budem imao para, toliko ću štampati i koliko to bude koštalo, ja ne znam ništa, znaš, ali kad budem znao koliko košta, je dobro, toliko para
ja sad platim toliko koliko imam, imam 600 eura, toliko mi knjiga odstampa i gotovo, znaš. Jednostavno kažem, ti ne vredi te sve jako velike ciljeve sebi zadavati, nešto što ne možeš da postigneš, što ti u suštini posle ti se vrati kao bumerang. Eto, šta sam još htio da ti kažem, bio sam na 20 psihoterapija, vratio sam se na posao i rešio sam neke sitne dugove. Ali mislim da je najvažniji ti te psihoterapije, znaš. To me onako dosta promenulo, dosta dalo neku nadu da to sve može da se reši, znaš. Jer ja sam, kad sam došao na psihoterapiju prvu, mene pita psihoterapeut, kaže, šta je tvoj cilj? Pa rekao, meni je cilj, rekao, ja se stvarno bojim da ću ja opet početi da se kockam. Rekao, ja sam bio godinu nešto dana, rekao, nisam se kockao, rekao, ali desilo mi se to i opet sam izgubio 30.000 eura i rekao, ja sad ne znam neki mehanizam kako ja da se više ne kockam. Znaš, rekao, to je meni najvažnije da ti meni kažeš i da mi dođemo kroz tu neku terapiju kako da se ja više ne kockam, znaš. Rekao, ja bi to da zacementiram i da to više, znaš, da se to više ne dešava. Kažem, pa kaže, ne treba da se cementira, kaže, tu treba da mi radimo na tome da ti sebe prihvateš iz prošlosti tako kakav si bio i da postaneš sad to što želiš. Kaže, tu ne treba ništa da se cementira. Rekao, dobro, kako ti kažeš, rekao, tako ćemo raditi, znaš. I onda smo, onda me pitao što se ja smijem kad pričam o kocki, znaš. Svaki put kad pomenem nešto kocku, ja se smijem. Kaže, što si ti smiješ? Kaže, to nije smiješno. Ja posle četvrte, pete terapije odem kod njega i ja vam kažem, neko, znam zašto. Kažem, što? Pa rekao, vidi, ja sam, moj život je bio toliko stresan da je meni kocka bila oslobađanje od stresa. I rekao, ja onda to kad pričam u kocki, ja tebi ne pričam o problemu, nego o oslobađanju od problema. I on kaže, da, upravo si, znaš. I tako, eto, ide to sve, znaš, samo treba imati vođu, treba se boriti. I sad... Jesi li sam u ovoj borbi sada? Pa, sam sam, da. nema ko da se za tebe bori, to ti je osnovno. Ne za tebe, ali da je uz tebe. Pa nema niko. Ima tako nekih prijatelja, znaš. Mada ti kažem, ti recimo, baš sam to i hteo da pričam i pre emisije, mi je to palo na pamet. To ti je onako kad čovjek padne, znaš. Nešto uobičajeno. Svi se okupe da vide, znaš, ako šta je bilo, znaš. Samo reži do vas i ovako gledaju, znaš. Kako je to gotovo, znaš, taj moment. Kako se podigneš? Pa ne, oni se ovako raziđu, znaš. Ljudi se raziđu. Znači, ti sa njima bio interesantno što si ti pao, oni su ovako došli da vide, a pao je, da, dobro, nije ništa, jeste, ima to da priča komši, sutra odoše, razumeš? Znači, ti posle dalje treba da ustaješ, da krećeš, da se boriš nikod. Koga interesuje sad uopće? Jel očekuješ da ti ipak oni s kojima si proveo najviše vremena u životu da u jednom trenutku ipak da te prihvate, da ti poveruju i da se poprave odnos? Ne očekujem ja ništa. I to ti najvažnije je da ništa ne očekuješ. Najvažnije je da očekuješ od sebe, znaš. Ne kao nešto da je to strašno ili kao nešto da je dobro, znaš. Stvarno, samo ti sebi možeš najviše pomoći. Tebi niko ne može pomoći, razumeš? Može ti nešto podržati, da ti podrži neko, da kaže, e, dobro je, drago mi je, super, znaš, krenuo si ono. Ali da ti pomogne neko, samo ti sebi možeš pomoći. Znaš, nema tu sad, ne treba ni tražiti pomoć od ljudi, znaš. A smatraš da si sada stabilan u tom smislu? Ba, super je ovo. Da nema više, da kažemo, da nema povratka na staro. Nadamo se, ja sam baš sad onako, eto sad vidiš po meni i ja vidim po sebi, znaš, da nema, e sad, opet kažem ti, prva stvar kad sam došao na psihoterapiju, to sam rekao. A kako ispunjavaš sad vreme? Jel to je sad odjednom dosta vremena
koje si nekada koristio za nešto drugo, sada je to vreme opet tvoje. Ali vidi, ja sam i prije nek što će, sad se to bio neki kratkotrajni povratak, to je bio nešto, 2 mjeseca sam ja bio sad zadnji put u kocki, a prije toga sam bio preko godin dana van. Znaš, tako sam ja već imao ispunjavanje vremena i već sam, znaš, pisao sam knjigu, eto pisao sam, završio sam knjigu i kažem ti tako nešto, sam TikTok mi je postao interesantan, ono, tu sve gledam šta se dešava, znaš, lepo i ružno, ali ima stvarno lepih stvari, ima jako puno ružno. Dobro, ali desilo ti se, koliko sam sad razumeo, da u toku pisanja knjige da si se vratio ponovo. Ne, ne, ne. A ne? Ne. Znači, otkad si počeo da pišeš, da, nisi. Knjigu sam ja počeo pišem na Zlatiboru, ali sad sam ja uzeo i onda sam taj deo i štampo što je bio ispisan na Zlatiboru. Pa sam onda nastavio, znači taj nastavak knjige nema veze dalje sa kockom, znači. I tu sam ja došao do nekog datuma, pa sam prestao, pa planirao neki drugi deo, pa treći deo, znaš, baš onako planiram. Da. Kad će knjiga biti? Pa evo, ja mislim da će sad u toku sljedeće nedelje da ću uspeti da to ukoričim, i onda tamo treba predam u Maticu Srpsku i nemam pojma šta ja platim i da odnesem neku štampariju i koliko mogu da štampam. Očekuješ negde od 1. augusta? Pa od prilike, da. Tako. Trebalo je ranije, ali nisam uspeo. Ali to je nešto, učim se strpljenju koje sam ranije imao, jedno vrijeme sam baš bio strpljiv, onda sam ga negde na tom putu izgubio i sad mi je to neki put da učim strpljenje, znaš. Neke stvari koje ti misliš da ti gubiš, u stvari ti njima dobijaš, znaš. Nije sve u tome da uradiš tačno u datum, nego je bitan taj proces više nego datum. A oni koji budu htjeli da tu knjigu pročitaju, kako mogu da dođu do nje? Pa mislim da je to sad jako lako. Znaš, sad kroz ove sve društvene mreže i ovo što svako može da iskače iz frižidera, sada nađeš Očistimo Srbiju od kocke, reli na TikToku ili tamo na Facebooku sam trgovac kamionima ili zvaće tebe, pa će te pitati ili nemam pojma šta ga na koji način ću moći to sve da propagiram, propagirat ću ja to, znaš. Ali ti kažem da u ovo vrijeme možda ti ne treba nešto da imaš neku izdavačku kuću i to, da jednostavno čovjek može samog sebe da propagira koliko želi, znaš. Viš da će sada AI da radi sve. AI će da prodaje knjige, da pakuje, da sve radi, znaš. To je nešto što me jako, ja te sad pitaš kako sam vrijeme ispunio i sad kad sam vidio šta se dešava s ti AI-em i robotima, znaš, mene je to, mjesecima sam ja puštao videoklipove i slušao šta se dešava, znaš, bukvalno će to sad biti neki novi svijet, mi ćemo biti neko posthumanoidno društvo, znači čovjek će sad biti oslobođen tih nekih gomile zadataka i moće da se posveti možda nekoj intelektualnom radu više, znači. To će sad jako brzo doći, ja mislim da će oni da proizvedu 500 miliona robota za 2-3 godine. Da će sve da rade i dostavu i u fabrikama i u kamionima će biti sve, znači. Mislim da se to jako brzo menja. Eto, to mi je onako nešto bilo, pošto, znaš, stvarno je to teška borba da čovjek sad ponovo ceo svoj život osmišljava. Znači, sam ja morao bukvalno da osmišljavam ceo svoj život. I onda mi je tako bio, mi živimo sad na nekom pragu nekog novog neke nove ere ljudske civilizacije, nešto sasvim novo. I onda me to jako baš zanimalo. Baš sam jedno 2 mjeseca proveo u tom istraživanju. Dobro, evo, da ti se zahvalim na ovom gostovanju i da, ako imaš neku poruku za ljude, da im poručiš ono što bi trebalo da bude jedna vrsta saveta ili pouke na osnovu onoga što si prošao. Pa hvala vama što ste me zvali. Mislim da u suštini cijela ova emisija je poučna, jer u svakom tom nekom delu smo mi pričali
o tome šta ne treba raditi ako nismo baš pričali šta treba. I onda na taj način je to pouka. Kao što i taj naslov knjige je kako sam prokockao 400.000 eura, to znači kako sam ih zaradio. Tako da je sa dve strane onako poučno. Znaš, kažem ti, svako može da dobije pouku, ali je ljudima najbitnije da oni sami nauče. Znaš, znači, ti sad možeš da dobiješ neki savjet, možeš da dobiješ neku priču, možeš da čuješ ovu emisiju i onda da ti iz toga izvučeš šta tebi treba, znaš, šta ti možeš da primeniš, šta ti možeš da uradiš. Znaš, to je nešto, taj istraživački deo čovjeka koji, barem je tako kod mene, znaš, ja uvijek kad sam čuo nešto, je sad, ovaj auto je jako dobar, ja sam uvijek razmišljao, ajde ja prodam moj auto pa da kupim taj, pošto taj bolji, znaš, pa, znaš, sad će mi trebati malo para, pa će ja to promijenuti, znaš, na takav način treba prilaziti stvarima i životu, znaš, uvijek ako nešto možeš da primeniš što je dobro, što je logično, što će doneti neki napredak da to uradiš, znaš. Hvala ti mnogo. Nema čemu, hvala vam. Hvala i vama na pažnji, ovo je bio intervju produkcije Balkan Info, gledajte nas i dalje, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.